Danas u praktičnoj ženi. Kada se spoje pohovane juneće šnicle i pohovana paprika, nastaje najlepša ljubavna večera koju smo spremali zajedno sa Marijanom iz mesta Dachau u Nemačkoj. Stariji brat Stefan je dobio dijagnozu autizma, a sada je ista dijagnoza postavljena i njegovom mlađem bratu Strahinji. Poslušajte priču njihovih roditelja. 1474 na 3030 i Strahinja i Stefane, hoćemo sada još jedan aplauz za vas. Budete se može. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.